pisac Dejan Stojiljković otvorit će ovogodišnji 16. salon knjige i grafike. 12. i 13. februara Narodna biblioteka organizovat će druženje sa decom. Sa prvacima će se družiti pisci Miloje Radović i Branko Stevanović. Kao i prethodne godine, i ove godine ćemo na salonu knjige i grafike imati pre svega one naše prijatelje, da kažem, koji su i prethodnih godina prodavali svoje knjige. Naša knjiga, logo, JRJ Laguna, logo Sart, Kameleon Book, Maki Book, Kairos, Ipe Jovan, Sezam Book, Fenix Libris, Akija Mali Princ, Pčelica, Book, Lento, Begen Komerc, Algoritam, imat ćemo jedan štand koji će koristiti Škola Mladost, jedan štand će koristiti Muzej Ponišavlja, naš Muzej Ponišavlja, i jedan štand je za pravoslavnu eparhiju Nišku. Tako da verujem da će i ove godine, kao i prethodne godina, zaista mnogo naših sugrađana popuniti svoje biblioteke, možda će neki početi da formiraju neke svoje biblioteke. Knjige bi trebalo naravno da budu po nekim nižim sajamskim cenama i pozivamo sve naše sugrađane, neka dođu, neka posete sajam. Zaista je lepota uživati u onoj količini knjiga i verujem, kažem, da ćemo na obostrano zadovoljstvo na kraju svi biti, u stvari da ćemo na kraju svi biti zadovoljni i da ćemo željno dočekati i neki od narednih sajmova. Pored brojnih književnih večeri, tokom sedmodnevnog salona knjige i grafike biće organizovane radionice krasnopisa kao i prezentacija kaligrafije. U petak 13. februara gost 16. salona knjige biće Aleksandar Gajšek, poznati TV novinar koji je svoju emisiju Agape pretočio u antologiju, u istoimenu antologiju, a sa njim će biti i profesor, doktor, psiholog Žarko Trebješanin, koji je jedan od aktera te knjige. Reč je o intervjuima, odabranim intervjuima koji su se našli među koricama knjige, a samo tu promociju nazvali smo religija i psihologija u savremenom svetu. Potom narednog dana naš gost će biti Sonja Atanasijević, koja je poreklom iz ovih krajeva, ali koja do sad nije bila gost Pirota, nije gostovala, znači, u Pirotu, jeste u Dimitrovgradu, odakle je, znači, poreklom. Preporuka da ona učestvuje na salonu knjige je to što se prošle godine našla u najužem izboru za Ninovu nagradu, što dovoljno govori o njenom kvalitetu, a reč je, promovišemo ovog puta, njen roman Vazdušni ljudi, sa kojim se ona i našla, znači, u najužem izboru. Inače, roman veoma intrigantan i smatram da će biti naročito interesantan ženskoj populaciji. A od ostalih programa istakla bih, eto, promociju Vesne Sokolović, koja se pojavlja na salonu knjige sa svojom novom knjigom, zbirkom haiku poezije U oku mladog jelena, izdavačija biblioteka. Te iste večeri organizujemo sad već tradicionalnu manifestaciju Pirotski poetski trenutak. To je prilika da se na jedno mesto okupe zavičajni stvaraoci, mahom, kažem, pesnici, a pokazalo se na osnovu odziva samih stvaralaca kao i posetilaca da ovakav jedan program zaslužuje da bude uvršten u program Salona knjige. Cena ulaznice je na prošlogodišnjem nivou. Za decu 30, za odrasle 50 dinara, dok će porodična ulaznica iznositi 100 dinara.